Moram da podsetim sve da, dakle, da smo mi, da su svi naši vrtići praktično dobili status eko vrtića, tako i vrtić Prvomajski cvet. Znači, od kraja 2020. godine mi smo eko ustanova i poslednji vrtić, vrtić Lane, je dobio status eko vrtića, očekujemo tu zastavicu. I dakle, zaista vodimo računa o ekologiji, o zaštiti životne sredine, pa i o svemu ovome što sada pitate, naravno. Imamo odgovor i na pitanja roditelja. Pretpostavljam da se radi o drvoredu koji je pored ograde. Dakle, kažem, mi o ekologiji brinemo, međutim, ne bismo mogli to bez podrške gradske uprave i javnog preduzeća Komunalac nikako. I imamo punu podršku što se toga tiče. Dakle, u saradnji sa javnim preduzećem Komunalac smo uredili dvorišne, imamo ogromne dvorišne površine, to je ipak 6 vrtića, uredili smo dvorišne površine u vrtiću Lane na početku godine. A sada smo krenulo i akciju uređenja dvorišta vrtića Prvomajski cvet. Dakle, što se tiče dvorišta, konkretno tog drvoreda, dakle, mi smo zajedno sa direktorom javnog preduzeća Komunalac i sa šefom njihovog gradskog zelenila obišli vrtić i da bi oni snimili stanje i da bi videli, naravno, da bi stručni ljudi videli šta tu dalje treba da se radi. Još jedna ekipa stručnih ljudi je obišla vrtić pre početka radova. E sad, ono što smo mi, dakle, očekivali i naravno dobili punu podršku i zahvalni smo im na tome, jer, kažem, ne bismo mi mogli da obezbedimo ekološki zdravu, bezbednu sredinu za decu bez te podrške. To je bilo, dakle, uređenje celokupnih svih dvorišnih površina i ovog dvorišta ispred i onog iza koji nije baš toliko, koji roditelji ne vide, ali to je ogromna površina, dakle, koju planiramo da sredimo. I naravno, tu je i ovaj drvored lipa za koji ste me pitali. E sad, ja nisam dovoljno stručna, ali informacija jeste, mislim, kažem, to su pogledali stručni ljudi. Tu nije, dakle, te krošnje drveća nisu uređivane godinama. To je bilo neophodno da se uradi sada. Da bismo imali lep drvored, onakav kakav treba da bude, neophodno je bilo rezivanje. Mislim, to svi znamo, čak i mi koji nismo možda dovoljno stručni, da suvo drveće, suve grančice, bolesne grančice i tako dalje, treba da se ostrane, da bi praktično se i formirala krošnja, da bi i niži delovi drveća dobili dovoljno svetlosti i da ta krošnja dobije onaj željeni, pravilan oblik kakav treba, da se oslobodi bolesti kojih eventualno ima i, kažem, koje to procenjuju ipak stručni ljudi, a mi bez njih to ne radimo. I da bismo imali jedan lep drvored koji će biti praktično, mislim, što jeste želja, pretpostavljam, i tih roditelja koji pitaju, i svih roditelja, i deci, i nas zaposlenih, bilo je neophodno uraditi orezivanje sada ovog drveća. E sada, ono što možda roditelji ne znaju, a možda su mnogi i primetili, tu nije bilo samo suvih grančica, verujte mi, u tom drvoredu je bilo i suvih grana, a u slučaju jačeg vetra to je bilo skroz nebezbedno za decu, deca se tu ipak igraju, provode vreme, tako da zaista što se toga tiče, urađeno je sve onako po pravilima i, kažem, uz konsultaciju sa stručnim ljudima i stvarno smo zahvalni Komunalcu, jer, kažem, mi bez njih ne bismo mogli da održavamo ove dvorišne površine koje imamo. Ono što smo se još dogovorili sa njima i što nadam se da će biti završeno, ali potrebno je dosta vremena, kažem, pomenula sam i ono zadnje dvorište iza vrtića, mi smo se dogovorili da oni poprave ogradu žičanu, da otklone svo suvo granje, eventualno imamo neka i rešenja iz gradske uprave odeljenja za urbanizam za uklanjanje baš nekog drveća koje je potpuno suvo, znači. Zatim, uredit će nam travnatu površinu. Takođe, prema ono žbunji granje prema osnovnoj školi Dušan Radović. Zatim, sredit će nam klupe, dakle, ofarbati, popraviti, dopuniti tu gde treba, korpe za otpatke donirati i cveće.
naši vaspitači i deca su se uključili onoliko koliko mogu, evo oni su već počeli da sade sveće, znači raduju se tome što se sređuje dvorište i ja verujem da će to na kraju i prosto i svi roditelji biti zadovoljni zbog toga, jer će deca imati zdravu, bezbednu, ekološki zdravu sredinu gde mogu da se igraju, da istražuju, jer nove osnove programa i podrazumevaju, a i ovo lepše vreme naravno nas na to navodi da deca što više vremena provode na otvorenom prostoru. Tako da kažem, sve je to urađeno kažem, od strane, nakon stručne procene, od strane stručnih ljudi, da bismo imali jedan lep drvored lipa. Inače, tu je bilo dosta smeća na tom parkingu. Mi često pozivamo, kažem opet, komunalac i oni uvek izlaze u susret. Peru, kao što su i sad već dva puta oprali taj parking, morat će još jednom posle ove seče i orezivanja stabala. Znači, nisu uklonjena stabla, vršeno je orezivanje. To sad tako izgleda, ali da bi bilo lepše, prosto moramo to da prođemo.